Dobro večer svima. Hvala. Ja želim da pozdravim sve prisutne. Želim da pozdravim i sve naše goste iz gradova i država koje smo čuli. Za neke smo čuli samo na televiziji, za neke smo imali priliku da odemo i da vidimo. Nadam se da ćemo svi vi imati priliku da vidimo i Kanarska ostrva i Jerusalim. U Banja Luku smo, hvala Bogu, bili. Čekamo i Argentinu. I meni je veoma drago što Pirot ima ovu manifestaciju, jer je čini da malo internacionalizujemo naš grad. Jutro sam na bazenu čuo neke jezike i siguran sam su neki ljudi odavde bili na bazenu, tako su mi rekli oni koji su prodavali karte, što je veoma lepo. A imamo i lep prostor, pa osim nekih koncerta koji smo imali prilike da vidimo i rock koncerta i narodne muzike, evo imamo i za populaciju koja voli folklor i koja, gde je uvijek dobro posjećen 12. već od 2005. godine ga održavamo. Nadam se da smo preležali te neke dečje bolesti, da će se ljudi lepo osjećati u našem gradu, da će pričati o našem gradu kad odu u svoje zemlje i da će imati još gostu iz tih zemalja. A mi, rekao sam već, preležali smo neke dečje bolesti, nadam se da će ovaj festival doživjeti još mnogo, mnogo godina. Hvala vam.